Zdravo drugari, sada ćemo vam pokazati kako sa ovim metrom možemo da pišemo, da pravimo brojeve, slova i azbuku. Hajde, ja ću da pravim, a... Ja ću pogađati. Vučko će da pogađa. Da li imaš nešto da poručiš drugarima za ovaj video? Da. Ako vam se sviđa video, onda vam se lajkujte i komentarište, pravo se na moj zvonce i ćao. Ajde se da se počnemo. Može. Ovako da spustimo. Evo, sada ćemo da napravimo nešto, a ti pogađi šta sam napravio. Evo, ovo. Duple V, duple V! Double V, bravo. Double V. Double V. Double V. A koje je sada slovo? Ovo. Ma. Bravo. A sada koje je slovo ovo? V. Da, to je slovo V. Vuk. Bravo. A sada ćemo da napravimo sledeće slovo, a to je... L. Da, to je slovo L. Da vidimo sada šta možemo napraviti. Sa ovim metrom, a? Možemo da napravimo slovo. T. Jeste, to je slovo T, bravo. Tata. Na tačnom odgovoru, T kao tata, da. A ovo je slovo. Z. Niže, uvek bolje. Kako je to slovo? Kao šešir? Š! Pa da, slovo je š. A kada ga okrenemo ovako, koje je to slovo? E! Bravo! Onda pravimo sledeće. A to će da izgleda ovako slovo. K. Q. K. Da, to je C. C. Pa šta još možemo da napravimo? Samo da vidimo. Sa ovim metrom. Slovo ili broj? Pitanje je sada. Broj, pa ćemo broj. Broj. Hajde, evo. Jedan broj. Koji je to broj? Jedan. Da, to je jedinica. Pa možemo da napravimo recimo. Koje je to slovo? Da, liči na broj 4. Da. A može li bude slovo R? R. Da. A mi učimo bre... A koji je ovo znak? Trougao. A sada da vidimo šta možemo da napravimo. Da napravimo od ovoga, evo ga, slovo. Koje? Z. Bravo, to je slovo C. Učimo B, 1, 2, 3. Brojeve? Brojeve, da, učimo brojeve. Možemo i brojeve, hajde. Izbroj ovde. Samo jedan. Izbroj ovde koje brojeve pišu, krenemo. 1, 2, 3, ne, pravimo broj. Pravo izbroj da znamo to koliko ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, glasno. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21. Браво! А ту има броеви до... Кој е ово броје овде? 20. Погледи лепо овој овде. 90. 199. 199. 199. 199. E pa hvala drugari, to je bilo da. Sve da, to je bilo sve za ovaj video i hvala što ste gledali ovaj video i like sam video i prijavili se na ovaj video i like moje zvonce i ćao! Ćao! Kako sam bio tata?